Haydi. Smer za Malog Jovana kad poraste, ocena 7 minus, dužina 27 metara. 27 metara. Ajde, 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 nemoj da mi ideš dole. Ajde, ukočio sam se ovde koliko te snimam. Pa ne. A stojim ko roda na jedan prst. Ajmo. Ajmo. Pa pokušaj, traži. Ajmo, nemaš još mnogo. I tu si. Ajmo. Jelena, jesi pala dole koji put? Ajmo, dobro je, prošla si. Dobro, zategnimo, odstavim da stavim ovo. Jelena, ne vredi, sad ne mogu više da te snimam. Ajmo, evo gotovo je, Jelena. Ajmo. Ajde, pipni štand. Pipni top. Taj karabiner. Ajmo, ajmo. Ha? Ajmo, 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 ajmo. Ajde, ukočio sam se, jebote. Snimanje. Ajde, ustani. Ajde. To je to. Kaži nešto za tato i mamo. Ajde. Ajde, ajde, kaži nešto. Pogledaj u kameru i kaži. Jel voliš što si došla? Voli. Možda mi to kada voli, kada ne voli. Da, voli. Dobro je. Ajde, idemo da krene. Gaga! Polako je, spuštaj dole. Raširi noge. Tako, samo stabilno idemo dole. Ajmo. Pusti, pusti uže, Jelena. Tako to, idemo, ajmo, ajmo, polako samo, tako.